Naravno, čestitam. Hvala. Sad, znaš, ako kažem potpuno zasluženo, to je malo relativno, ali po želji, po energiji, po borbenosti, po tome vi ste zaslužili pobedu. Što bi ja to rekao, oni su zaslužili prvo polovreme, da si igrač, da utakmica sad jedno polovreme, oni su zaslužili stvarno, bili su, imali su više i želje i volje i pretrčali su nas, tako što je retko ko uradio ove sezone protiv nas. Samo Beko je prošle nedelje nas pečetio, znači radili smo kao grupa građana, smo gledali. E onda smo se malo restartovali, smo se u slučionici, ja sam održao neki mini govor malo je bilo zeznuto, da bi se reklo, i izašli smo na teren i stvarno, mislim, od treće četvrtine, poslednja tri minuta, preokrenulo se, jeste, to je bilo dalje 10. Bila je vaša eksplozija. Eksplozija je bila i da se videlo da poslednja tri minuta polako padaju, jer mi fali malo igrača, ruku na srce, stvarno, to je odlična su ekipa, ali roster im je malo sužen. Nemaju, jeste, i ja sad Stepa malo... Nema zamjenu. Johnny Dule igra također. 40 minuta, isto Dule igra po 37-8 minuta, znam kako, jer ja igram isto. I znam koji je to umor i kako opet mi smo ljudi po 30 godina, mislim, da tražimo alibi. Sad to Johnny kaže upravo. Da, neću tražimo alibi da to, ali opet treba mu i njemu i meni, treba odmor malo, čisto se ono, da se regenerišemo 10 minuta da ne igram. Sad ću ti kažem nešto, ja dugo pratim ovo. Kad sam vas video na zagrevanju, ja sam imao neki utisak i u poslijem 5 minuta 10 sam rekao gubim utakmicu. Kad se Zoran okrene ovde, on nema rešenja. Tvoj trener, onaj mlad, je stalno ubacivao, vi ste igrali, imali jeste tempo. A košarka je nauka postala. Nema improvizacije. Nema više improvizacije, nema više da se jedan individualac da kao da duže da daš da koš, nego moraju, i to smo baš mi, i cijele nedelje danas, ove nedelje smo govorili baš jednom drugome, oni imaju 7 igrača u rosteru, mi imamo 12. Tužno. I ja sam sad rekao, ako će Pirot, ako će klub, da ima ozbiljnu ekipu. Jeste. 2-3 igrača mora da dovede. Mora. Ja to 10 minimum igrača treba da se igra. Hvala ti mnogo, čestitam. Hvala još jednom. Naskočili ste, prvo poluvreme bilo 22-12. Jeste. U skoku. Jeste u skoku, ali samo je pravilo razliku, imali smo u prvom poluvremenu, mislim da smo imali 16 izgubljenih lopti. Mladost, ludost. Jeste, mladost, ludost. Tako da, hvala vam. Srećno, sve najbolje. Hvala vama. Samo napred.